da i Arnel koc, udari ga onda, ne mora Arnel suđi stići. Čat, da vas pitam. Bil vi ikad, braćo, jebali ženu od druga kao što bi Arnel? Arnel nije stio jebat. Lažiš. Šta lažim, nije stio Arnel jebat, a ti vidiš da opet vičam. Ja njoj sviđam. Evo, svi pišu da. Arnel je naš brat, mi pratimo Arnela kad je to u pitanju. Ne možeš tako, bolam, pa jesam ti opet rukom govorio, ne spominji mene. Znači, cura pukla na mene, ne možem, brate, drugu curu. A ako bude ovako nastavila, morat ću je podarat. Ono, kontar, brate. A reci, bratu, jesi ga frljacnuo na nju? Ono, nisam ga frljacnuo. Jesi ga frljacnuo? Dva puta. Eto. Arnel je iskren, to poštujem, braćo, što je naš brat Arnel iskren.